Kukan, ono njegovo... A ovo je ono hranio motel. To je pobjedio Zireta. Ja sin njegov, sin. Ja, a gdje je sad nešto Zireta pobjedio? Jedno ga u Banovićima. A prodao se on? U Banovićima prodao. Ovo je Kukan, ovo je Malša. Ja. To je Malša, ko imao Malša. A eto, ne možeš i da spozna što se tiče, ne... A ovo je mlado. Koliko ima ovaj kiva? Pa ja mislim 700, možda 734, ne znam da li toliko ima. Evo njega bi i tu divjačića, ono možeš pogledati. Gdje bilo da bi dajka mogu? E, on je za kolom 700, Patković. On je sada lako sit ne potrebu 734. Ne bro, ni tebe ne zvalavati kako god. Je li imao borbi, jel? Pa imao na Moščanci neki dan. Jednu borbu. Ona je sad i Kjemice i ja. Maluša imao u Lugovima sad ekstra borbu. Ja mislim, imao je u Lugovima, imao je u na druženju tamo bolan u Tičićima. Dobro se pobove. Ja. To nemoj porada, nijedan. Ovo ima 680, ona je 760. Pa nema. Ima 680, ima. Ovaj, ma nema. Ali će imat, imat će. Mlado ono. A nema, to je 760. Pa dobro, ne bih ti ja kao... Ma ja tu je, 30. Emre će kada koliko ima ti, a izvagat ga ne brali. Ma ne onako, onako pričamo, od velike tu je. Ali eto ti, koje hoćeš da ga... Pa ljudi ćemo jedno. Ma ja... Kukan. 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 Oko opasno, oko.